Popis stanovništva u Srbiji je prevara u 2022. godini. U mojim ličnim podacima popisivač nije uneo da znam da koristim internet preko mobilnog kompjutera, laptopa. Ne znam, verovatno on misli da sam ja glupa, tako nešto. Nisam sigurna. To ide, ovaj video ide dobro. Nije upisao da sam lice sa invaliditetom, imam prvi stepen invalidnosti, ni tamo nešto još neki ekonomski status socijala i to isto nije upisao. I ja se da nisam vlasnik stana, niti me zanima stan, naravno. Nije upisao da u stanu ima kuhinja i dve terase. Jedna terasa je iza mene, a druga je u drugoj sobi, inače je stan dvosoban, a kuhinja je između ove sobe i sledeće sobe. I stan je u vertikali sa dvosobnim stanovima, znači ovako. I svi stanovi su bukvalno isti. I sad, da li je neko od vlasnika stanova menjao neki raspored prostore ili šta god, to ja ne znam. Ovde u stanu nije ništa menjano. I kuhinja postoji u stanu, ali to popisivač koji inače bio ili je još uvek saradnik u osnovnom javnom tužilaštvu u Mladenovcu. I bio je uveden u predmet krivične prijave 243/21 u kojoj sam ja žrtva nasilja u porodici i oštećena. On znači radi na takvom mestu i ja ne znam kako to da nazovem, propustom u radu, pa ne bi baš rekla, mislim da je to prevara. Mislim da je popis stanovništva prevara. Čisto informativno. Znate, znači svima savjetujem da, da zatražite vaše lične podatke od nešto sam pritisla, od Republičkog zavoda za statistiku. Podnesite zahtev za slobodan pristup informacijama od javnog značaja. Morate da im predate skeniranu ličnu kartu, a može i uslikana skenirana lična karta ako je elektronskim putem šaljete. Ja ću sutra da im pošaljem zahtev, pošto sam uočila ove greške. Sad ću vam pokažem ovo gde se ne vidi. Neću vam sve detalje pokazivati, ali ću vam pokazati ovo za kuhinju. I pokazat ću vam fotografije kuhinje. Čisto da vidite da ima kuhinja. Evo ovako, znači, Kneza Lazara 13, to je ulica gde ja živim, stan 16. Samo kuhinja u stanu, znači pratimo 14. Ajde, čekajem da li još malo da vam uvećam. Kuhinja u stanu. Ne znam da li možete da vidite, evo pratite. Nema. Vidite, nema. Kupatilo ima, ima na ispiranje neko, ne znam ja šta je to. I ne znam da li je još nešto, nisam sigurna da li je još nešto bilo što nije upisao. Znači, kuhinja u stanu. Po popisivaču nema. On je sedeo u kuhinji dok je popisivao članove porodice i dok je popisivao prostoriju u stanu. Ja ne znam šta on podrazumeva pod kuhinjom. Pošto u toj kuhinji ima elemenata koji su kuhinski elementi. Znači, evo vidite, sad ću još malo da im da mogu samo da vam, da ne ubacujem moje... Aha, evo ga. Kuhinja u stanu, vidite. Čak i da vam pokažem to malo drugačije. Aha, tu je braš, dobro. Sad ću da vam pokažem. Oho, što uradi? Greška. Te bre... Aha, evo ga. Sad da ću moći to... Evo ga ovde, kuhinja u stanu. Pardon. Kuhinja u stanu. Nema, vidite. A sad ću da vam pokažem kuhinju. Zajeban neki popisivač. Ne znam šta da kažem. Samo trenutak da nađem fotografije kuhinje. Čekaj, samo sad ovde.
Znači, popis stanovništva u Srbiju u 2022. godini je prevara. Ne ubacuju sve, da kažemo, ajde da kažem, lične podatke. Eto tako. Proverite svi zašto to rade, postoje razni razlozi. Ja imam neke insinuacije zbog čega to može biti, ali dobro, nema veze. Ajde da vam pokažem kuhinju. Znači, evo je kuhinja, vidite to. Evo ovde, znači, samo malo. Zamazivač, kuhinski sto. Idemo dalje. Dobro, to je opet to. Samo trenutak. Idemo dalje. Znači, viseći deo ovoga ovde, ovamo je sudopera, vidi se. Ovaj dole kao neki deo, pa je police, pa ovamo je, dobro imaš pore, samo malo sad ću vam pokažem. Znači, to je kuhinja u stanu. Znači, ovoga viseći deo, ovde je sudopera, mali bojler, vidi se česma, evo ga šporet, znači ove police, šporet, frižider, ja ne znam šta to popisivač podrazumeva pod kuhinjom. To neka modernija kuhinja, pa neki ljudi su bogati, neki su siromašni. Znači, evo sad se vidi lepo i šporet i frižider, evo su kuhinska vrata, ovo tamo što se vidi, to su kupatilska vrata u hodniku, ovo tu je i hodnik. Samo malo ponovo. E, dobro, ovo je stara fotografija dok je bio krevet u kuhinji. Eto, to je to otprilike. Znači, zamrzivač, s tim što se ne koristi. I evo, sto je bio na sredini, nije više na sredini. Sad je, gdje beše, pomeren je negde, samo malo da im da se vidi. Evo ga, sad je vamo kod televizora, gdje je bio krevet. E, to je to. Znači, obavezno, kad bude ponovo popis stanovništva, nadzor nad popisivačima, ne znam da li su svi takvi, ali ova, ili on meni ne želi da upiše moje lične podatke, a to ne znači da sam ja jedina u Srbiji koji nisu upisani svi podaci. Popis stanovništva u Srbiji za 2022. godinu je prevara. Proverite vaše lične podatke. Pozdrav!